Steva me je nazvao i zamolio me ako mogu da dođem do njegovog stana da pripazim njegovu mačku narednih nekoliko dana. On ide van grada, ide na novogodišnju zabavu i neće moći da vodi računa o njoj. Naravno da sam prihvatio. Steva i ja smo dobri prijatelji, baš malten od rođenja, ali nekako nas se put razdvojio. Život nas je poveo drugim putevima, mada se ne viđamo baš počesto. A ako me Steva nazove i upita me za pomoć, naravno da ću skočiti da pomognem. A na kraju dana, samo je mačka u pitanju. I kao što sam rekao, naravno da ću prihvatiti da povedem računa o njegovoj mačci. I da dodam, Stevin stan je baš super. Pozvao sam Mišu da provede vreme sa mnom za Novu godinu. Steva nema problema s tim. On i Miša se isto poznaju kao i ja i Steva. Svi smo mi dobri prijatelji, znamo se baš podugo. Kad sam nazvao Mišu i pitao ga da li hoće da dođe da provede sa mnom Novu godinu, naravno da je pristao, ali nažalost radio pa je morao da ostane na poslu malo duže. Ali obećao pre nego što dođe do stana da će svratiti kupiti koje pivo, da imamo za večeras. Samo nekoliko minuta kasnije sam čuo jak kucaj na vratima. Bam, bam, bam! Neko je baš kucao jako. Pomislio sam, zar je Miša već uspio da stigne? Nemoguće. Tek sam spustio slušalice s njim pre par minuta. Nemoguće da je već uspio da dođe do ovdje. Kad sam otvorio vrata, za malo se nisam šlogirao. Ispred mene je stajala žena skroz obučena u crveno. Čak je imala i crveni plašt. Mogu li da uđem? Pitala je. Prvo što mi je prošlo kroz glavu, da li je moguće da Steva ima devojku i da joj nije rekao da ide van grada. I taman sam teo da stanem na stranu i da je pustim unutra, kad se Stevina mačka pojavila, sva naduvena i počela je da ispušta neke jako čudne zvukove. I Stevina mačka se pozicionirala između mene i ženu u crvenom. Čučnuo sam da podignem mačku i da zatvorim vrata, kad je žena u crvenom čučnula ispred mene i ispuštala neke stravične krike. Nekako sam uspeo da podignem mačku i da zalupim vrata ispred nje. Zaključio sam sve i jednu bravu koja je postojala na vratima. Otrčao i uzeo telefon i nazvao Stevu. Steva me pitao da sam li siguran da je neko bio na vratima, jer on stvarno ne zna ko bi se uopšte pojavio. Takav opis on ne poznaje. On ne zna nikoga sa takvim opisom. I taman sam počeo ponovo da mu pričam šta se izdogađalo, kad sam opet čuo jak kucaj na vratima. Sav sam utrnuo. Koža mi se na leđima podigla i glas mi je zadrhtao. Rekao sam Stevi, ostani na vezi, opet neko kuca. Moram ići da vidim. Dok sam polako hodao prema vratima, razmišljao sam o Miši. Moram i njega nazvati, moram njemu reći da je neka luda žena skroz obučena u crveno sa plaštem u hodniku i da je htjela da uđe u stan. Prvo sam ušao u kuhinju i uzeo sam najveći mogući nož koji je imao i polako došao do vrata. Naglo sam otvorio vrata i nož uperio ispred sebe. Miša je vrisnuo od straha i skočio unazad. Za malo nije ispustio pivo. Alo, polako, šta ti je? Uspori, za malo me nisi izbo. Šta se događa s tobom? Zgrabio sam ga za ruku i uvukao u stan. Htio sam da zatvorim vrata. Međutim, žena u crvenom se opet pojavila ispred nas i sa nekim kao muškim glasom je rekla, pusti me, želim da uđem unutra. Ja moram da uđem unutra. Ja hoću tu mačku. Daj mi tu mačku, zahtevala je sa i dalje nekim nenormalnim glasom. U isto vrijeme, Miša i ja smo zajedno uspeli da zalupimo vrata. Miša me začuđeno pogledao i pitao šta se ovdje događa. Mišo, sačekaj, Steva na telefonu. Čim završim razgovor s njim, objasnit ću ti sve što se događa. Nažalost, veza je prekinuta sa Stevom. Pokušao sam da ga zovem nekoliko puta, ali jednostavno on se nije javljao. Našao sam Mišu kako sedi u dnevnoj sobi, zureo je u mene. Šta se događa, objasni mi. Rekao sam Miši sve što se dogodilo i kako je prvi put se pojavila i kako je htjela na silu da uđe u stan i kako su se ona i mačka za malo potukle i kako sam i jedva uspio da zatvorim vrata. Bukvalno sam mu sve u detalje rekao do momenta dok se Miša nije pojavio. Miša me je pogledao, nasmejao se i rekao, ej, previše brineš, nije ovo vjerovatno ništa. Mišo, ja sam totalno isprepadan, o čemu ti pričaš? Miša je nastavio, ja razumem, i uznemirena mačka i luda žena na vratima, ali isto tako, ni ti ni ja se ne družimo sa Stevom baš podugo. Ko zna s kim se on zabavlja? Ko zna, možda mu je ovo neka bivša devojka? Ko zna u šta se on upetljao? Možda je počeo da se zabavlja s nekom psihopatom. Miša je samo pokušao da me malo smiri. Pica, reče Miša. Šta pica? O čemu pričaš? Kakva pica? Hoćeš li da naručimo picu pre nego što je kasno?
Novogodišnja noć je. Neće ni pizzerija ostati otvorena čitavu noć. A moramo nešto jesti. Da, pizza zvuči odlično, ali samo da ti kažem, ja ta vrata više ne otvaram. Treba opet ta bluda žena da se pojavi. Ja sam totalno isprepadan od nje. Bukvalno, ja ne želim da priđem tim vratima. A ti, ako hoćeš naruči pizzu, otvori vrata, ali pre nego što to uradiš, ja, mačka i nož smo u kupatilu zaključani i čekamo da nam kažeš da je čisto i da možemo izaći. Miša se za malo nije zadavio od smeha. Podigao je telefon i nazvao lokalnu pizzeriju. Ja sam u međuvremenu pokušavao da nazovem Stevu nekoliko puta. Jednostavno nije se javljao. Miša mi je rekao da pustim, da ga više ne zovem. Ko zna gde je on, verovatno je već i pripit. A i novogodišnja noć, verovatno je jako bučno i ne čuje da ga zoveš. Slažem se sa tobom, rekao sam. Otvorio sam pivo, seo pored Miše, upalili smo televizor i počeli da gledamo novogodišnji program. Taman kad smo se malo opustili, glasni kucaj na vratima se opet pojavio. Oba dvojica smo skočili kao užareni. Ja za malo umro nisam. Mislio sam da mi srce sišlo skroz u pete. Pogledao sam u Mišu, nisam riječ morao reći. On je rekao, ne brini, ja ću otvoriti vrata. Miša je prišao polako vratima i pogledao kroz špijunku. Okrenuo se prema meni, napravio lice strave. Ja sam zgrabio nož i povukao se što dublje u kauč. Miša se nasmejao i rekao, alo, pizza je stigla. Uzeo je picu, platio čoveka i zatvorio vrata. Miša je otišao do kupatila da pere ruke, a ja sam u međuvremenu otišao u kuhinju da pokupim tanjire, da sednemo nazad u dnevnu sobu, da se opustimo i da gledamo televizor, jedemo picu i popijemo po koje pivo. Dok sam bio u kuhinji, čuo sam još jedan glasni kucaj na vratima. Pomislio sam da je pizza dostava nešto zaboravio i otvorio vrata. Kada sam otvorio vrata, zaledio sam se. Žena u crvenom je stajala ispred mene, sa svojom glavom nagnutom na stranu, sa nekim beživotnim sjajem u njenim očima, bale su joj curale iz usta. Pružila je polako ruku prema meni i rekla, daj mi moju mačku! To je rekla sa nekim zastrašujućim glasom, kao da životinja priča iz nje. Pokušao sam da zalupim vrata ispred nje, ali ona je jednom rukom držala vrata otvorena. Smejala se sa nekim zastrašujućim smehom. Ispuštala je neke stravične zvuke. Ja sam urlao sa vrata. Mišo, požuri, pomozi! Mišo, treba mi pomoć! Mišo! Miša je istračio iz kupatila i sa svom težinom se bacio na vrata. Ne bi li ih uspeo zatvoriti. Koliko god da smo pokušavali da držimo vrata zatvoreno, nismo uspevali. Ona je jednostavno bila toliko jaka da je uspela da polako otvara vrata sve više i više. Oba dvojica smo već maltene bili na zemlji, pokušavali da držimo vrata da se ne otvore skroz, da ona ne može da uđe. Kad smo već mislili da nam je kraj, mačka se pojavila nijotkuda, skočila na nju i počela je da je grebe lice i prednjim i zadnjim šapama. Žena u crvenom je sa sve mačkom pala na leđa u hodnik. Mi smo uspjeli da zalupimo i zaključamo vrata. Mišo, mačka je napolju sa ludom ženom u crvenom. Šta da radimo? Moramo da uvedemo mačku unutra. Miša me samo pogledao, slegnuo ramenima. Stavio uho na vrata i pokušavao da čuje šta se događa napolju. Ja sam gledao kroz špijunku, ništa nisam video. Ali je bila totalna mrtva tišina u hodniku. Pogledali smo se i znam da smo oba dvojica pokušavali da skupimo snage, da otvorimo vrata, da vidimo gdje je mačka. Šapnuo sam Miši, Mišo, ti otvori vrata, a ja ću nožem da navalim, ako je ona slučajno još uvijek tu. Taman kad je Miša hteo da otvori vrata, još jedan jak zvuk kucanja se čuo. Oba dvojica smo skočili nazad, ja sam digao ruke i rekao, ja se predajem, ja ovo više ne mogu. Miša je uzeo nož i rekao, ovo će sada prestati. Naglo je otvorio vrata, gurnuo nož ispred sebe i zaurlao, šta hoćeš od nas? Ispred vrata je stajala starica, vrisnula je i iz ruke je ispao tanjir sa kolačima. Izgledala je užasnuta gledajući u Mišu. Joj, deco, izvinite, nisam ništa loše htjela da uradim. Ja sam prošao pored Miše i rekao, ne gospođo, vi izvinite, nismo mislili da vas uplašimo. Miša se isto počeo izvinjavati i rekao, ja se stvarno izvinjavam, mislili smo da je neko drugi. Mislili smo da je neka žena u crvenom koja pokušava na silu da uđe u stan i koja nas napada. Ali gospođo, kako mi možemo pomoći? Upitao sam je. Steva je moj komšija, ja živim na drugom kraju hodnika. On uvijek nađe vremena da svrati i da me pita da li mi što treba. Uvijek mi donese nešto iz prodavnice, pa sam mislila da mu donesem kolače za Novu godinu. Da li je Steva tu? Gospođo, pa Steva nije tu. Ona se zamolio da pripazimo njegov stan i njegovu mačku. Miša je odgovorio, hoćete li mu molim vas dati ove kolače? I naravno, uzmite vi po jedan.
Naravno da hoćemo. Još jedanput vam se izvinjavam što sam vas prepao. Poželjela nam je novu godinu, okrenula se i otišla nazad u svoj stan. Pa Mišo, vrata su sad širom otvorena. Nema luda žena u crvenom. A ti i ja moramo izaći da nađemo mačku, inače će nas Steva pobiti. Miša me pogledao, uzdahnuo i rekao, u pravu si, moramo naći tu mačku. A ne smemo ni zaboraviti, mačka nam je život spasila. Toliko bar toj mački dugujemo. Na sred hodnika bile su stepenice. Znamo da mačka ne može izaći iz zgrade, zato što su vrata uvijek zaključene. Dogovorili smo se da Miša traži mačku 2 sprata ispod nas, a ja ću ići 2 sprata iznad. I naravno, nađemo se ovdje na istom mjestu čim završimo sa traganjem. Nekoliko minuta kasnije našli smo se nazad na spratu. Miša me pogledao i rekao, nigdje mačke nema. Kako si ti prošao? Nisam ni ja. Gledao sam iza radijatora, iza cveća, iza svega gdje je mačka mogla se sakrije, ali jednostavno mačka kao da je zemlju propala. Miša je rekao da je isto uradio i u sred njegove reči se začulo mjaukanje. Pošto smo i dalje stali na stepenicama, shvatili smo da zvuk mačke dolazi iz hodnika ispred Stevinog apartmana. Istrčali smo u hodnik i obadvojica smo se ukočili. Ispred Stevinog stana stajala je žena u crvenom sa crvenim plaštom. U rukama je držala mačku. Mačka je i dalje grebala po rukama, cepala njenu kožu, krv je šikljala svuda. Lice joj je dalje bilo krvavo od prethodnog napada mačke. Iako je mačka ujedala po rukama i grebala i cepala njenu kožu, žena u crvenom je sve čvršće držala mačku u svojim rukama. Dođi, uzmi svoju mačku. Zar ne želiš svoju mačku? Dođi, uzmi je. Žena u crvenom sa svojim stravičnim glasom mi se obraćala. Iza nje je stajao ogroman čovjek, preko 2 metra. U ruci je držao mačetu. Mačeta je bila sva krvava. Samo je tako stajao iza nje i gledao patos. Ako ne dođeš po svoju mačku, Buda će doći po tebe, rekla je žena u crvenom. Nije mi morala reći ko je Buda. Brzo sam ustanovio da je Buda ogroman čovjek koji je stao iza nje u totalnoj tišini. I Miša i ja smo kao ukopani stajali. Nismo se pomerili ni milimetra, a nismo ispuštali ni jedan zvuk. Buda je podigao svoju glavu, pogledao u nas i nekako se životinjski nasmejao. Prošao je pored ženu u crvenom s crvenim plaštom i polako počeo da hoda prema nama. Miša i ja smo se samo pogledali i zgrabili smo kvaku od hodnika koji vodi na stepenice. Pokušavali smo da otvorimo, ali su vrata bila zaključana. Vrištao sam od straha i od bola u rukama koliko sam jako pokušavao da otvorim vrata i da samo pobegnemo na stepenice, ali je bezuspešno. Budo, uradi ono što radiš najbolje. Ubij ih obadvojicu. Vrištala je žena u crvenom, a Badi je samo polako hodao prema nama sa svojom krvavom mačetom. Badi nam je toliko blizu prišao da nas je mogao dohvatiti svojom mačetom. U međuvremenu mačka je urlala u rukama ženu u crvenom. Grebala je i mačka se neko uspela okrenuti i zgrebati lice žene u crvenom. Krv je prsala na sve strane i ona je spustila mačku na zemlju. Mačka je potrčala i skočila Badiju na leđa. Sa kandžama mu je cepala kožu dok se nije popela na njegovu glavu i počela je da cepa njegovo lice u komade. Krv je prštala, pljuštala na sve moguće strane. Buda je nekako uspeo da uhvati mačku sa leđa i da je strgne sa svog lica. Bacio je mačku na patos podaleko od sebe. Dok se sve to dešavalo, čuli smo nečiji glas. Hej, brzo, vamo, brzo, dođite, ovdje ćete biti sigurni. Miša i ja smo pogledali u pravcu dakle glas dolazi i ugledali smo onu istu staricu kako stoji iza malo odškrinutih vrata, pozivajući nas da uđemo. Buda je podigao svoju krvavu mačetu sa patosa i ponovo počela hoda prema nama. U tom momentu je starica vrišnula. Požurite, nemate više vremena. Miša i ja smo obadvojica utrčali u njen stan i pokušali da zatvorimo vrata. Kad je starica rekla, ne, mačka mora ući, mačka mora biti zaštićena. Ova vrata neće biti zatvorena dokle god mačka nije ovdje sa nama. Buda je već bio 2 koraka od vrata kad je mačka protrčala pored njega i utrčala u stan. Starica je zalupila i zaključala vrata. Idite dođavalo, prokleti ljudi, idite odakle ste došli, idite u onaj isti pakao iz koga ste izmilili, idite što dalje odavde, ostavite nas na miru, vrištala je starica. U međuvremenu Buda je udarao i pokušavao da provali vrata. Na zidu je visio telefon, uzeo sam ga i nazvao sam policiju. Policija, kako vam mogu pomoći? Odgovorio je glas s druge strane mreže. Dao sam je svoje ime, dao sam je našu adresu i objasnio je da nam je život u pitanju i da požuri, da pošalje pojačanje.
Tražila još neke detalje ko nas napada. Odgovorio sam joj da je žena u crvenom, da ima crveni plašt i da je sa njom ogroman čovjek sa krvom mačetom koji pokušava da nas ubije. Operatorka me pitala da li sam koristio neku drogu večeras. Začuđeno sam pogledao slušalicu, kao da nisam mogao ni poverovati šta me je žena pitala. Ne, nisam koristio nikakvu drogu, nisam koristio ništa. Kako vas nije sramota? Šaljite nam pomoć. Zar ne čujete kako neko pokušava da provali vrata? Naši životi su ovdje u opasnosti. Pogledao sam u Mišu i sav zbunjen spustio slušalicu. Mišo, ona me je pitala na kakvim sam ja drogama. Da li sam ja na drogama? Spustila mi slušalicu. Ma zovi ponovo, ovaj gigant će provaliti vrata. Ne možemo ga zadržati više. Dođi ti sad, drži vrata, a ja ću nazvati policiju. Kako je Miša napravio 2 koraka od vrata, tako je starica otvorila vrata širom. Oba dvojca za malo od straha nismo umrli. Starica nas je pogledala, nasmešila se i rekla: nisu više tu, otišli su, ali morate da požurite. Ja ne znam kad ću se vratiti. Brže, brže, trčite u Stevin stan. Na samim vratima, pre nego sam izašao iz stana, stavila mi je mačku u ruke i rekla: šta god da se dogodi, nemoj im nikad dozvoliti da ova mačka bude u njihovom vlasništvu. Ajde, ajde sada, i gurnula me u hodnik i zalupila i zaključila vrata iza sebe. Uletili smo u Stevin stan, zalupili, zaključili vrata i samo smo se pogledali. Šta se upravo dogodilo, Miša me je pitao. Taman sam hteo nešto da izustim kad se ponovo glasni kucaj na vratima čuo. Skočili smo oba dvojice unazad. Miša i ja smo se pogledali i oba dvojice u našim pogledima smo imali da ne želimo ni on ni ja da ta vrata bude otvorena. Samo sam stavio prst na moja usta i pokazao Miši da bude tih. Kuc, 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 policija, otvaraj! Čuo se muški glas iza vrata. Pogledao sam u Mišu i šapnuo: ja mu ne verujem. Ne verujem mu ni ja, Miša je odgovorio. Otvaraj vrata, ti si zvao policiju. Mi smo prestrašeni, mi ne otvaramo ova vrata dok ne budemo sigurni da ste vi pravi policajci. Miša je vrisnuo. Šta? Vi ste nas zvali, o čemu pričate? Ljudi, da li vama uopšte treba pomoć? Ali ajde, operatorka vas je pitala na kakvim ste drogama. I onda vam je spustila slušalicu. Tad sam shvatio da on jeste iz policijske stanice. Prišao sam vratima, uhvatio sam kvaku i polako otključao i otvorio vrata. Miša je već imao nož u rukama. Policija je ušla u stan i naredila mu da pusti nož. Što je on i uradio? Došli smo ovdje zato što je poziv napravljen iz stana sa druge strane hodnika. Mi moramo da znamo kako ste ušli u taj stan. Da, ja sam vas zvao iz tog stana. Starica nas je pustila unutra. Ona nam je život ispasila. Bežali smo od ogromnog čovjeka koji je imao krvu mačetu u rukama i od žene u crvenom sa crvenim plaštom. Kog smo mogli da zovemo, taj ogroman čovjek se zvao Buda, a žena u crvenom mu je naredila da nas ubije. Policajci su se samo međusobno pogledali i jedan od njih je rekao: to što ste sada rekli je totalno nemoguće. Zašto kažete to nemoguće? Zašto to kažete? Morao sam pitati. Zato što je ta ista starica za koju tvrdite da vam je spasila život i da vas je pustila u svoj stan, ubijena u tom stanu prošle srede. Bila je isečena mačetom. Pogledao sam iza policajca i vidio sam žute trake na vratima gdje piše: ne ulazi, policija, mjesto zločina. Kako ste ušli unutra, zašto ste ušli unutra, ne znamo. Niko ne smije ulaziti u taj stan dok se istraga ne završi, policajac je dodao. To nije istina, rekao sam policajcu. Vi ne znate ništa pričate. Ta starica nas je pustila u svoj stan i život nam je spasila. Drugi policajac je prišao i rekao: verovali ili ne, opis koji ste dali o žene u crvenom sa crvenim plaštom i ogromnim čovjekom sa mačetom su ljudi koji su ubili staricu. Koji je bio njihov tačan motiv, ne znamo. Verovatno je bila pljačka. Odgovorio je policajac. I još nešto što znamo, da je žena u crvenom pitala staricu da je pričuva mačku na nekoliko dana. Kad su se vratili, ubili su staricu, a mačka je nestala. Nemoguće da je istina to što pričate. Starica je bila ovdje, donela nam je kolače. Život nam je spasila otvarajući svoj stan za nas. I sad nam kažete da je starica mrtva, da je starica sečena na komade od istih ljudi koji su i nas proganjali. Pogledajte, tamo su još uvijek kolači, zar ne vidite? Policajac me samo pogledao i rekao: stvarno ne znam odakle vam ti kolači, stvarno ne razumijem odakle vam ikakva konverzacija sa staricom. Isto tako, ne možemo da razumemo ni kako ste vidjeli ogromnog čovjeka sa mačetom i ženu crvenom, sa crvenim plaštom. A zašto to kažete, pitao je Miša. Istu noć kada se zločin dogodio, kada su ubili staricu, bežali su automobilom od policije. Jurili smo ih i bila je pucnjava. U poteri za njima ispaljeno nekoliko metaka.
Jedan od tih metaka je pogodio ženu u crvenom. Ubio je na mestu. Automobil izgubio kontrolu i zakucao se u zid. Buda je bio zarobljen u autu. Nije mogao da izađe, nije mogao da pobegne. I ljubav njegovog života, žena u crvenom sa crvenim plaštom, je mrtva ležala pored njega. Uzeo je oružje i sebi oduzeo život. Starica, Buda i žena u crvenom, svo troje izgubilo život istu noć. Steva je taj koji je bio svedok svemu. Steva je taj koji je pozvao policiju. Steva je taj koji je prihvatio da povede računa o mački. Miša i ja smo se samo bez reči pogledali, dok se mačka miljavala oko mojih nogu i tiho mnjevkala.